Kletve juroci, čini magije, planetarna energija, vampiri i magovi. Sve će biti upotrebljeno u večerašnjem okršaju da se dokaže da li smo preterano sujeverni. Meč će voditi naš sudija Voja Nedeljković, čim zaobiđe Merdivine i Crnu mačku. Dobro večer. Ne bojte se, dragi gledaoci. Sve mračne sile ostaće večeras sa ove strane ekrana. A do vas će doći samo ono što treba. Odgovor na pitanje, da li smo preterano sujeverni? Nije magija, ali čarobno deluje na problem viška kilograma. Spoj tradicije istoka i tehnologije zapada. Naš generalni sponsor, Diet Plus, kilogrami minus. Dragi gledaoci, da ne čuje zlo, pošaljite nam SMS sa vašim mišljenjem da li smo ili nismo preterano sujeverni. Pošaljite poruku za jesmo ili nismo na 3838. Venera se nalazi u znaku blizanaca, Saturn uskoro izlazi iz sađuđa vage, što znači da je pravi trenutak za početak meča. Neprikoslovena zvezda u sađuđu srpske strade, vatreni navijač ili navijačica Partizana, ali obožavana i od strane zvezdaša. Posle 8 albuma i dalje na vrhu, u plavom uglu. Dobro veče, ostanite sa nama do kraja emisije. Ne želim sad ništa da vam kažem jer ćete sve čuti u emisiji. Ja sam Zorana Pavić i zastupam stav da je naš narod sujeveran. A kako i ne bi bio u ovom beznađu. Beli luk je ovde. Sve najbolje. Zorana Pavić! A, hvala. Bravo. Mislim, ovako. Stani ovde. Ovde, dobro. 56 uloga smo nabrojali u biografiji ove glumačke vedete. Glumio je i pevao, zabavljao i rastuživao, čak za malo bio obešen na snimanju. U crvenom, nesujevernom uglu. Dobro večer, ja sam Bane Vidaković, glumac iz Beograda. Zastupaću u večerasnoj emisiji i samo večeras stav da Srbi nisu sujeverni. Ja naime mislim da Srbi veruju samo u kvantnu mehaniku, Nikolu Teslu i ostale egzaktne stvari. Bane Vidaković! A ovi ne vidim se Zoranu ovde, a? Hoćete doći? Hoćete doći, malo, samo malo. Dakle, stanete tu. Pravila su sledeće. Borite se 3 runde po 10 minuta. Odgovarate i razgovarate isključivo na temu emisije. Za nepridržavanje teme dosuđujem neaktivnu borbu. Jer reč dobija vaš protivnik ca, nepotrebno precrtati. Ako želite da prekinete sagovornika cu, morate da iskoristite tri palice, imate... Rukavicu. Cu, rukavicu. Direkat. Aperkat ili krošejac. Dakle, 30 sekundi, ta onda druga osoba ćuti. Nema udaraca niskih, ispod pupka, iznad grudi. Tehnički knockdown, upadate, ja vam brojim ako pogrešite. Hoću da bude fair, jaka borba, sujeverni, ne sujeverni. Krećemo sad! Evo, udarac gonga označava početak borbe. Pitanja važe uvek i za jednu i za drugu stranu. Zorana, šta je u stvari, po tvojom mišljenju, sujeverje? Nastalo je od reči suj i verje. Verje jer veruješ i suj ako si sujetan. Dobro. Ukoliko nisi sujetan, ti nisi sujeveren. Dobro, vrlo interesanta teorija. Podravit ću kod profesora Kleina ovu definiciju. U Wikipediji, da. Bane... Ti nisi sujeveran, ti više veruješ u neke druge, molio bih samo malo. Dakle, Bane, ne, nema potrebe, nisam još postavio pitanje. Dakle, Bane, zašto ti nisi sujeveran? Ja nisam sujeveran zato što pokazalo se da sam nekoliko puta prošao ispod Merdevina i samo jednom ili dva puta sam se polomio. Znači... Uopšte ništa ne garantuje da ako vam crna mačka pređe put,
vas neće odmah kamion udariti, može i auto da vas udari. Tako da nisam sujeveran. Nije, dobro. E sad dolazimo malo na ozbiljniju temu. Da li smo ovdje u ovoj našoj zemlji Srbiji više ili manje sujeverni? Šta ti misliš, Zorana? Pa, pazi, ako se pojavi čovek koji, mogu li ime da mu kažem, Milan Tarot, koji, recimo, izgovori namažite TV ekran margarinom i ćerka će vam se udati, i toliko televizora bude premazano margarinom, da li smo sujeverni? Da. Bane, ima li previše sujeverja u Srbiji ili nema? Da li nam više nedostaje znanje i obrazovanje ili više, sve više odlazimo u nešto se zove sujeverje? Ima strašno mnogo neobrazovanja, ali znam mnoge obrazovane koji se usuđuju da odlaze kod raznih baba vračara i ostalih, tako da to nema veze sa obrazovanjem. Uh-huh. Ima veze sa nekom kvrtkom u glavi, nešto se desi ljudima i onda počinju da odlaze kod baba Vangi. Dobro. Od malena imamo neke stečene, nestečene navike. Čujemo od naših baka i dek, mama i tat, da se baci so preko ramena, da se ne prolazi, kao što malo pre Bane reče, ispod merdevina, da ne sečemo put crnoj mački, da ne sedimo na ćošku zbog udaje, da ne pevamo za vreme ručka jer će nam žena ili muž biti ludi. Da li nas od malih nogu predodređuju da budemo sujeverni? Pa kako da ne, ja sam stalno pevala za ručkom i svi su mi muževi bili ludi, tako da to je jedna. Dobro. Međutim, imam još jedan primjer. Samo malo, 30 sekundi da čujemo. To je dobar ishod, jer da si sedela na ćošku, ne bi se nikad nije udala. Ja mogu ja da glasam za tebe? Ne može. Svaki gledalac ili gledateljka mora da glasa za stranu koja veruje. Ako niste gledali od početka emisiju, dragi moji, Zorana brani da ima sujeverja, a Bane, kako god priču izgledao, on misli da nema sujeverja kod nas. Da čujemo, ne treba, nastavi dalje, bez ja direkta. Ja svaki slučaj. Ne, ne, da čujemo, dakle. Znači, dodala bih, ovako imamo u našem kraju jednog odžačara. Vi znate za onu priču, kažu, babska priča, da ukoliko odžačaru otkinete dugme, bit ćete srećni. Čovek je počeo da nosi samo rajfešluse dugma, gde više nema. Međutim, ja bih se obradovala, zašto ne, gledalištu. Ukoliko ne budete glasali za moju ekipu, ne znam šta će vam se večeras dogoditi. Samo lakše malo, mikrofon, da. Dobro. Ovo je bio, ja moram da primetim da je ovo bio ispod pojasa udarac, mislim, šta ja sad da kažem? Ja ona je bacila, pomoći. Misliš, neku kletvu ili urok na... Pa to, ono, uplašila mi je glasače. Dobro. Mađije, uroci, kletve i prokletstva. Ima li tu Bane istine i nekih realnih posljedica ili su to neke priče iz davnina koje su tako shvatane pa su sad došli na ovaj nivo? Pa, pazite, mi smo narod koji jako drži do priča iz davnina, to je očigledno. Naše priče iz davnina od viljuški i kašika s kojima smo jeli na dvoru, pa nadalje su jako maštovite i nema možda ništa loše u njima sve dok ne počnu da se da njihova refleksija ne počne da ima utice na naš svakodnevni život. I to otprilike znači da ja od kada sam se razveo uporno sedim na ćošku i tako dalje, iako ne verujem u te stvari. Ali sediš. Naterani ste da, dakle, sledite te stvari, bez obzira da li verujete ili ne verujete u njih. Tu isključujem, naravno... isključujem, naravno, dobru zaradu od svih tih priča. To je posebna... Aha, da. Znači ima tu i zarade, ima naravno. Tu i novca. Ključna tema. Da li se neko tu igra sa nečijem srećom, zdravljem, mozgom, intelektom i tako dalje. Upravo to, sam što ću onako kratak uvod da sam naočare stavila, jer sam čula da Bane ima urokljive oči, pa bih da se zaštitim. A da si izviniš gledaocima zbog... Dobro. Da, tako je. Ja bih samo da odvojim dve stvari. Zaista, negde verujem u astrologiju, kažu da je egzaktna nauka, numerologiju, i odvojila bih to od raznih lakrdijaša koji zaista na tuđoj muci zarađuju novac. I stvarno im Bog bio u pomoć, prosto ne znam kakav je mentalni sklop takvih ljudi. Čini mi se samo da ljudi malo drugačije doživljavaju
u većini astrologiju. To nisu baba vange koje će vam predvideti budućnost, nego vam možda ukazati na neke dobre i loše periode, a negde od vas zavisi da li ćete to iskoristiti. Ako vam kažu, čekaj, jel, da ne duljim. Dobro. Hvala. Evo, Zorana nam reče da u neke egzaktne nauke, kao što je numerologija, astrologija veruje, a Bane, da li narodni običaji potpadaju pod sujeverje ili je to neka tradicija koja se bespogovorno poštuje ili što bi rekli mlađi, ispoštovava da bi se živelo dalje? Pa ja nešto ne vidim da Srbi mnogo poštuju te narodne običaje. U zadnje vreme se dosta toga izgubilo, što je možda i šteta. Dobro. Ja volim neke, na primjer, stare srpske zanate, pa volim neke, čak volim i te običaje koji govore o okupljanju ljudi po selima, muzici koja se tu dešava. To ume da bude jako interesantno. Mislim da su to Srbi izgubili, da je internet i ostale stvari uopšte uništio komunikaciju i da su Srbi to prihvatili nekritično. Aha! Dakle, malo širimo temu, ostajemo i dalje u istoj oblasti. Zorana, da li je neobrazovanje u direktnoj vezi sa sujeverijem? Pa, malo pre Bane reče, pa ću se složiti s njim, ako smo u različitim timovima, jel? Dobro. Ali ova prilika da kažem da se mi volimo. Da. Znam jednog hirurga koji je odlazio tako na razna mesta, tako da ne mora to da bude preduslov za to u kom pravcu će čovek krenuti sa takvim stvarima, ali bih ponovila prosto da, kada je u pitanju ta astrologija, da i tu ima recimo loših i onih koji su stvarno vrhunski u svom poslu i da prosto onda remete, kako da kažem, čine loše celoj toj priči. Zato što kada vam neko ukaže otprilike na određeni period kada ukoliko budete aktivni, vredni i radni, možete da ostvarite nešto, a vi sve četiri u visi čekate, astrolog mi rekao, čeka me sreća, od tog posla nema ništa. Dobro. Znamo, Bane, iz istorije, da su mnogi narodi imali svoje i vidare i travare i razne astrologe i numerologe, da su mnogi kraljevi koji su se i obrazovali i tako dalje, slušali savete njihove. Da li danas neki vladari, kraljevi, isto imaju svoje neke podanike koji im daju te neke savete astrološke i ostalo? Slušajte, današnji vladari imaju takozvane stručno na zapadu obrazovane menadžere i bilo bi možda bolje da se obrate nekim srpskim vidarima, travarima i ostalima, pogotovo političari. Imamo kaperkat, izvinjavam se, 30 sekundi. Putin ima svog astrologa i evo koliko dugo vlada. Čak ona suza koja je zaiskrila. U pravom momentu je zaiskrila. Ne moraš, možeš i bez. Iskoristila se. Imao je i car Nikolaj Raspućina, pa je loše se završilo. Znači imao je loše. Dobro. Možda to zaključam. Da li postoji ta neka manipulacija kod nas sa nečim, evo opet se svodimo na to, na nepoznavanje gradiva materije. Ti voliš neke kvantne stvari, nisi toliko okrenut astrologiji, numerologiji, nekim stvarima. Šta ti to voliš, a da je egzaktna stvar u prirodu? Jer sujeverije, ne znam kako možemo egzaktno da postavimo. Teško, da, to teško možemo da postavimo. Ja volim muziku, meni je muzika prva ljubav i to je čista matematika udružena sa maštom i sa neopipljivim stvarima. Metafizička pojava. Tako da, ja sam nekako čvrsto, kvantno, kako bih vam to rekao? Ne, šta sam dobio sad? Opomen. Gotova je prva runda. Držali smo se pravila, niko od prisutnih nije pretvoren u žabu. Pa možemo polako da nastavimo. Da li poznati misle da smo previše sujeverni ili nismo? Da čujemo šta kaže reč poznatih. Sujeverje je nedostatak znanja o tome na koji način svet funkcioniše i formiranje nekih pogrešnih pretpostavki o tome i prenošenje tih pogrešnih pretpostavki na druge ljude. E sad, što ima ljudi koji zloupotrebljavaju ta naša pogrešna predubeđenja, to je sasvim drugo pitanje. Sujeverje može da se tumače na nekoliko načina. Sujeverje je verovanje u pojave
koje mogu da po pretpostavkama izazovu određene događaje, dobre ili loše? Sujeverni jesmo, mnogo smo sujeverni. Ja mislim da je to posljedica našeg niskog civilizacijskog nivoa, nažalost. Mi živimo u zemlji u kojoj je polovina ljudi ili nepismena ili polupismena i naravno onda da moramo da formiramo neka pogrešna predubeđenja i da budemo sujeverni. Moje mišljenje je da smo jako sujeverni, da imamo i vrlo teške običaje, a sujever je kod nas prosto ima jako duge korene iz neke daleke, daleke istorije, iz vremena paganstva, kada vam crna mačka pređe put, kada vas svrbi levi dlan, kada mrve sa stola čistite prema sebi, kada smeće izbacujete uveče. Dakle, ima jako mnogo tih stavki koje nas psihički opterećuju, verujući da će to nešto da nam sutra donese neki loš događaj, pretežno loš događaj, ali to je možda i hvatanje za slamku u ovim teškim vremenima. Sujever je čak može malo i da pomogne i da trgne čoveka na neki način, da ga zaustavi u nekim teškim krizama ili teškim razmišljanjima. Ako me pitate da li ima zaista realne neke podloge u tim našim verovanjima i u sujeverju, ja ću samo da vas podsjetim na nagradu koju daje Fondacija James Randi. Evo, već skoro 20 godina oni nude tu nagradu i ta nagrada je nepromenjena od samog početka. To je $1,000,000 nagrade prvome ko dokaže da ima ikakvog osnova u tom sujeverju. Ko dokaže da može bilo šta da učini što se smatra nadprirodnim. Niko se nije ni približio tome da osvoji nagradu, pa sad vi procenite da li ima nekog osnova u tome. Energetski sklop ljudi i stvari oko nas i prirode uopšte postoji, to je definitivno. E sad, postoje ljudi koji imaju nižu frekvenciju energetsku i mogu da na neki način poremete ili vladaju tim energijama. To mi nazivamo u našoj istoriji, naravno, kao magija ili uroci ili čini, i ja mislim da postoje osobe koje mogu da utiču na čoveka na taj neki magijski ili vrađbinski način. Sujeverje je jedno, a običaji su drugo. Znate, to je kao što čovjek ne mora da bude vernik da bi se za Božić, recimo, ili za Uskrs našao sa svojom familijom, da bi se video s ljudima s kojima se dugo nije video. To su običaji. Običaji su lepi, ja volim običaje, želeo bih da se oni održe koliko god je moguće, ali to ne mora da znači da mi, ako poštujemo te običaje, da moramo da ih posmatramo sa pozicije verovanja u nepostojeće stvari i u gluposti, ako smijem tako da kažem. Smatram da su naši običaji u Srbiji, specijalno na našim prostorima, najteži običaji u svetu. Ako uzmemo u obzir nošenje crnine godinu dana, ne znam, pokrivanje televizora, otvaranje prozora kada neko umre, mislim da su veoma teške običaje, ponekad, pošto smo u državi koja je jarac u horoskopu, u Saturnovskoj državi, se prosto dogodi da je to ispada kao negovanje tuge, kao da negujemo, da što duže održavamo te običaje. Tako da smatram da običaji mogu da se podvedu pod sujeverje. Možda bi to čak bila jedna grana sujeverja, da tako kažem. Kako vi, manje poznati, ali ništa manje, dragi gledalci, vidite sujeverje u Srbiji? Kao preterano ili kao normalno ili običajeno u svim modernim državama na svetu? Pošaljite SMS sa porukom za jesmo ili nismo preterano sujeverni na 3838. Ubacit ćemo još malo magičnih sastojaka u večerašnji čarodni napitak. Na redu su pojačanja Stepštena Karanovištovo dok Aufleidište Lecet. Ima odgovore na sva naša pitanja vezana za ljubav, zdravlje, posao, financije. Jedan od najpoznatijih srpskih astrologa, večeras, u plavom uglu. Ja sam Dušan Veličković, astrolog. Zastupam tezu da smo kao narod sujeverni. A u što to verujemo i kako verujemo, čućete u emisiji Glasajte za nas. Dušan Veličković! Dobro večer, Duško. Ćao. Dobro došli. Evo, sedite tu pored Vagi. Ne, ona je... Blizanac. Blizanac. Da. Njih je dve. Sedite i skinite rukavice.
počela u Đerdanu, a onda izdala preko 20 albuma, što na srpskom, što na vlaškom jeziku. Nesujeverna zvezda, poreklom iz Vlaške, najsujevernijeg dela Srbije, ulazi u crveni ugao. Dobroveče, ja sam Izvorinka Milošević, Izi, pevačica vlaške muzike, a i srpske naravno. Potičem iz srca i epicentra tamo gde se propagira vlaška magija. Ja u nju ne verujem, pa vas molim, nemojte verovati ni vi. Večeras ću vam reći zašto. Izvorinka Milošević! Dobro večer, dobrodošli, poštovanje. Evo, Bane, vaš saborac s ove strane, sa druge strane imamo ovde one koji veruju i koji su sujeverni ili već ne znam, ali nisu sujetni. Niko nije sujetan, to nam je najbitnije. Dakle, Dušane i Zvorinka, vi uglavnom odgovarate u ovoj drugoj rundi. Ostali mogu da učestvuju ako dobiju reč ili da reaguju svojim neiskorišćenim udarcima. Da li vam je to jasno? Dobro, idemo, druga runda. Bio je to udarac gonga koji znači početak druge runde. Dušane, da li se i astrologija može okarakterisati kao sujeverje? Sve je sujeverje. Dobro. Odnosno, verovanje. Od onoga u što čovjek veruje zavisi kako će da izatka svoj život. Jer naš život isključivo zavisi od onoga u što verujemo. A da, dobro, dobro, ali da li je astrologija ono čime se vi bavite, da li to neko onako bukvalno, onako prozaično doživljava, pa sve što piše tamo prihvata zdravo za gotovo, a da li neko to zaista pravi metodološki razliku između ovoga i onoga, pa pravi neke kombinacije i tako dalje? Astrologija je nauka stara 5000 godina. Dobro. I pre nekih 500 godina je bila predmet iz univerziteta u Rimu. E sad, niko ne veruju svi ljudi ni u Boga, pa Boga nisu ukinuli. Aha. Što bi ljudi verovali u astrologiju? Dobro, dobro, bravo, bravo. Na ličnog izbora. Dobro. Šta kaže Izvorinka, pričamo o sujeverju. Dotakli smo ono čime se gospodin Dušan bavio, to je astrologija. Šta vi, vaš generalno stav o tome, koliko su spremni da sujeverno prihvatimo neke postulate u životu i da se držimo toga, kako bi to narod rekao, ko pijan plot? A dolazite iz vrlo zanimljivog kraja, izvinjavam se. Apsolutno. Moram da budem oportunista stavu. Dobro. Da verovanje potvrdni gospodina, isto što je i sujeverje, ne, to nije isto. Verovati u nešto je... Vojde. Verovati u nešto je stav pojedinca, može i grupe, a sujeverje je nešto nematerijalno. Znači, biti sujeveran u zemlji Srbiji uopšte nije naš teško. Verovanje, sama reč verovanje podrazumava u osnovac nešto nevidljivo i nematerijalno. Jer ja ne mogu da verujem ovo kad ga držim u ruci, nema potrebe. Verovanje u gluposti je sujeverje. A da li su to gluposti ili ne, to je sad diskutabilna stvar. To je definicija sujeverja. Dobro, dobro, izvolite, ako imate. Da vam kažem, biti sujeveran u zemlji Srbiji uopšte nije teško, nažalost. U ovom trenutku, ja mislim da je 80% našeg naroda sujeverno. Ne znam da li vi spadate u grupu onih koji zastupa tezu da moraju ljudi u nešto verovati da bi uopšte opstajali. Ili biti sujeverni da bi opstajali. Ja spadam u manjine. Ja spadam u manjine. Ja spadam u one koji veruju Svetom pismu u kom piše poveri tvojoj neka ti bude. E sad, ona verovanja koje nam donose korist su super, ali verovanja u gluposti su sujeverije. Prema tome, bravo, ljudi nažalost veruju u ono što ne bi želeli da im se desi i veruju u ono čega se boje. Spadam u manjine koje ne veruju ni u šta nematerijalno, ne verujem ni u šta spiritualno. Ovo će da bude nokaut. Ne verujem. Ako hoćete da prekinete, morate da dignete palicu. Ne, tamo posle da prekinem down. Ne verujem ni u šta što moje oči ne vide ili moji prsti ne pipnu. Verujem u šesto čulo. Verujem u intuiciju. To je verovanje. Verujem, ne,
još jedan put, verovati i biti sujeveran nije jedno isto. To je identično. Gospodine astrologe. Identično. Ne, nije. Identično. Ne može sad biti. Evo, ja ću da vas demantujem ovako. Vi ste bili u onom reality showu Dvor, je li tako? Jeste. S obzirom na to odakle ste i s obzirom na vaš vid humora, ja sam to doživeo kao humor. Vi niste svesni. One vaše koleginice tamo, one su se tresle kao otrovani miševi od vas. To mi je jedna lično rekla. Razumete? To je, nažalost, porazno saznanje. Ne. Nažalost, porazno saznanje i moj lični poraz, jer ja sam živela u svom autističnom svetu, da smo mi kao, ajde da kažemo, većinom obrazovana nacija, sve svoje stavove zasniva na materijalnom. Na Dvoru sam videla da ste vi, nažalost, u pravu. Vidite, ne pratite statistiku. U Srbiji je 63% nepismenih ljudi. To je zvaničan podatak. 63% nepismenih ljudi u Srbiji. I polupismenih, razumete, koji imaju, koji su obrazovani do... To su podaci... Statistički, izvinjam se, 3 sekundi pauza, Banek priča. Ovako, brzo ću reći, kod nas se vode kao pismeni oni koji umeju da se potpišu, to nije isto. I bojim se da je gospodin u pravu, da je mnogo veći broj nepismenih nego što mislimo, ali ponovo vas vraćam na to da to nema veze sa obrazovanjem. To ima jako veze sa obrazovanjem. Pa nema, ja znam mnoge fakultetski obrazovane ljude koji idu kod raznih babaroga. I ja znam mnoge. Tako da to nije tačno. Prosto, nažalost... Univerzitet. Ovde imamo sada, ovo je divno, ovde imamo centralu, a onda imamo i one frakcije. Dakle, oni generalno su protiv sujeverja, ali imamo, svako ima svoju frakciju neko. Dobro, da nastavimo dalje. Veliki broj ljudi veruje horoskopima. Čini mi se da poslednjih 15-20 godina je to zaživalo. Da li je to po vama u redu i normalno? Čujte, ukoliko pojedincu pomogne da u nešto zaista poveruje, da mu bude lepši život ili svakodnevnica, da mu se ostvare neke želje na ljubavnom ili poslovnom planu, neka veruje u bilo šta. Dobro. Ali ukoliko to prelazi u patologiju, to je onda već pod znakom pitanja. Da čujemo, Dušane, vaš odgovor. Meni ljudi veruju. Mene ljudi plaćaju, mene plaćaju novinske kuće za koje pišem horoskop, ja dobijam platu od nekoliko časopisa i 12-13 godina opstajem u najtiražnijem tabloidu Svet na ovim prostorima, tako da milion pohvala sam dobio zato što sam ja spojio nekoliko stvari u jednu i ja ljudima delim savete. Znači, govorim zašto im je koji period dobar i šta da izbegnu određenim periodima. I to je čista nauka, kao 2 i 2 što su 4, prema tome, to ne može domani. Da li je, evo, pitam ovu stranu, kaže, mogu i Banek i Zorana da se ubace normalno i ovoj drugoj rundi. Da li je lakovernost ljudi jedini uzrok uspeha belih, crnih magova, veštica, astrologa, gatara i ne znam već koga? Apsolutno je tačno. Lakovernost? Lakovernost jeste... Mnogo je naivnog sveta koji veruje raznim magovima, belim ili crnim, sasvim svejedno. Ni beli mag nije donao opštu sreću, a ni crni magovi opštu nesreću. U istočnoj Srbiji je... Odakle vi dolazite? Odakle ja dolazim, je verovanje u magiju običajni život i vekovna tradicija narode. Međutim, razni crni magovi su odneli svoj danak. Jedan primer je, nažalost, u bliskoj prošlosti odneo nekoliko života u jednom selu Jabukovcu kod Negotina. Dogodila se strašna tragedija, jer je jedan pojedinac pod uticajem, recimo, te ne znam koje magije, jer to on spada, znači u većinu spada, o je, u većinu koja je verovala i bila sujeverna, pod uticajem nekakvih, ne znam kakvih sila i crnih magova, pobio pola sela. Pobio bukvalno puškom i išao i pucao. Znamo za to, da. Znači, nemojmo se igrati sa strahovito ozbiljnom temom, ovo je teška tema, mi možemo da se smejemo do sutra, ali kada čovek... Kada čoveku ne ide ništa u životu, on poseže za spiritualnim, poseže za nekim nadprirodnim bićima. Zbog takve situacije u ovom našem društvu, nažalost, opstaju oni koji se bave takvim stvarima i profitiraju na tuđoj nesreći ili sreći.
dobro, Bane je nešto te da doda, izvoli. Samo ću dodati o ovome što je rekla Zvonika, dakle, slažem se da je to vrlo ozbiljno, odnosno posledice mogu biti ozbiljne, ali uvek se to dešava, znate, kada čovek se oseti nesigurno na ovom svetu. Ovaj svet je prilično nesigurno mesto. Bio je možda još više nesiguran u srednjem veku, ali nije ni danas baš nešto komotno, kako bih rekao. Tako da ljudi strah leče time što odlaze e sad, na razne načine. Dobro. Evo da čujemo. Zvarali, izvoli. Samo kratko. Mislim da nije u pitanju samo lakovernost, naravno, da od nje sve kreće, ali i to neko beznađe. Jer neke užasne situacije koje se ljudima dogode nateraju ih da možda do juče nisu nešto verovali. Evo sad neku užasnu situaciju pomenu, tipa dete ti je bolesto i čuješ da baka Staka ima rešenje, otići ćeš i kod baka Stake. Znači, nijedan doktor ti nije pomogao, ide mi kod baka Staka. Kako ko? Mogu jasno vam. Kako ko? Da je meni... Da je meni dete bolesno. Možete se prekinuli, dajte direkt, direkt strane zvonike, da čujemo, izvolite. Kako ko? Moje dete ima 27 godina, iako ja potičem iz krajeva veoma diskutabilnih po pitanju magije. Čuvena vlaška magija je možda mogla da mi u raznim situacijama olakša život ili, ne daj Bože, ono drugo. Nikada nisam posezala za nečim ono zemaljskim, onostranim, nadprirodnim ili spiritualnim. Uzela sam Davida za ruku i odvela kod lekara, izlečila sam ga i, hvala Bogu, ostala sam normalna. Moja baka koja... Nažalost, sada ćemo da nastavimo. Sada ćemo da nastavimo u trećoj rundi. Dakle, kao omođeni, dočekali smo kraj druge runde. Da li smo previše sujeverni? Pitali smo narod. Narode, jeste sujeverni? Ja mislim da to nije loše. Jer ako u nešto verujete, vi se nečega plašite. A ako ne verujete, znate šta, najgore je bezbožnik. Ne. Nismo sujeverni, samo verujemo u nešto što drugi ne veruju. Pa kako ko? Sve zavisi od ličnosti za koju se verovao opredelio. Pa ja mislim da jesmo. A u šta vi konkretno verujete? Pa verujem kao prvo u Boga, što se kaže i tako, verujem u samu sebe i šta ja znam. Jesmo. A u šta to verujem? Pa ja mislim da svi verujem u Boga. Sujeli, jesam. A u šta to verujem? U sve. Pa, može biti Boga mi. Mislim da jesmo. Pa, pola, pola da, pola ne. Jeste vi konkretno u svoje veri? Na neki način jesam. Po kodeksu pravoslavlja, odnosno vere, horoskop je simbol veštice. Znači, a hrišćani u veštice ne veruju. Pa čitam, ali nekad se pogodi, a nekad ne, zavisi. Čitam horoskope, ali ne znam. Nešto nisam baš siguran u tih horoskopa. Sad je to više komercijalizovano. Čitam redovno horoskop i pratim to i ima tu neke malo istine, ima nešto, to da vam kažem. Uopšte ne horoskope, to je ono što sam ja sasvim realna, da to je za većine koji je šta si u horoskopu. A znam jednu stvar, pošto ja neki način sam u vezi toga pratila, postoji stvarno jedna crta i karakteristika za svaki horoskop. Čitam. I verujete? Pa da. Pa što ja znam, više razumno da radi, čitam ono šta ja znam, ali baš da nešto posebno verujem, šta ja znam, nekad me pogodi baš. A šta vi kažete, dragi gledaoci? Da li smo više sujeverni nego racionalni? Pošaljite SMS sa porukom za jesmo ili nismo na 3838. U šta god verovali ili ne verovali, jedno je sigurno. Za skidanje viška kilograma ne treba vam magija. Rešenje je Diet Plus, koji spojem istočne tradicije i zapadne tehnologije. Pouzdano skida kilograme. Diet Plus, kilogram je minus. U trećoj rundi pitanja se postavljaju svim borcima. Svi mogu da repliciraju svojim neiskorišćenim udarcima i mogu da dopunjavaju svoje partnere ukoliko dobiju reč. Treća runda. Treća runda.
Evo ga, gong, treća runda je počela, Bane nam je dalje tu, Zvornika je tu, Zorana je tu, Duša nam je tu. Pomenuli smo nekako na kraju ove druge runde vlašku magiju. Ja mogu ja da pomenuli smo. Možete, pošto za gledalce koji se nisu uključili ranije, moramo da objasnimo u čemu se radi. Vlaška magija je najpoznatija u našim krajevima. Kako to da je nismo pasirali u beli svet i iskoristili, recimo, za turizam? Kao što su Rumuniju radili, samo malo. Dakle, strah od uroka ili šta je drugo. Dušan, izvolite pa će Zorana da nastavi, izvinjam se. Moram da se nastavim na prethodnu temu. Ja moram da kažem da je strah jedan najmoćniji metod za manipulaciju i da u ovoj zemlji i svim ostalim zemljama postoji industrija straha. Setimo se svinjskog, ptičije gripa. Ljudi su u strahu išli tamo na neke vakcine, pitanje šta su dobijali. Drugo, kad je u pitanju magija, kad su u pitanju vidovnjaci, beli magovi, neki što dižu ruke, noge tamo mantaju, ima dve firme u Beogradu. Ima koji dižu ruke, noge nisu beli magovi. Ali ne, pričam o beli magovima, odnosno o onima koji se predstavljaju kao neko ko na taj način pomaže. Znači, postoje dve firme u Beogradu koje to proizvode i izvoze. Aha. Prema tome, na vlaškoj magiji mi zarađujemo, ali kroz izvoz naših magova koji idu preko po Nemačkoj, Švajcarskoj i Austriji i šišaju naš narod koji veruje da neko koga jedno vidi na televiziji da taj ekspert. Dobro, isto pitanje važi za ovu stranu. Dakle, vi ste iz tog kraja. Bane zna bar nešto o tome. Da li je, ali do Dorče ili nema dorčarske magije? Dakle, kako je to da nismo basirali u beli svet ili jesmo vlašku magiju da iskoristimo kao Rumuni, Drakulu, pa da pravimo od toga brend? Fenomen vlaška magija postoji od starih pagana još. Stari Sloveni su usvojili magiju kao pojam i način života. To je običajni život etnosa na obroncima Delijovan i Homoljskih planina. U Rumuniji postoji grof Drakula koji je imao svoj zamak. Međutim, vlaška magija, fenomen vlaške magije, koja je inače fama, a ne stvarnost, je bazirana na sasvim drugačijim postulatima. Vlaška magija se po kućama širi. Žene prenose moć vlaške magije. Ne postoji jedna osoba od koje je potekla vlaška magija. Nema vlaškog grofa Drakule. Groše, 30 sekundi. 30 sekundi, izvoli. 10 sekundi mi je dovoljno. Mislim da zašto nije izvežena vlaška magija, to je bio uslov da uđemo u Evropsku uniju. Aha! Šta ja sad znam da nastavim? Bilo šta. Aperkat. Obraćate se njima. Ne, protivrečim odmah. Vlaška magija nije mit, vlaška magija je stvarnost. Ne, vlaška magija obrne, obrće ogromne pare. Molim vas, 30 sekundi mora. Ja sam slutao kad ste vi pričali. Vlaška magija obrće ogromne pare. Postoje turističke ture koje autobuse voze u obilazak koje kakvih tamo i ja to poštujem. Ljudi se boje i veruju u vlašku magiju, prema tome ona postoji. Ne, ona ne postoji, to je fama. Vlaška magija ne postoji. Pa ljudi se toga trese, boje se, znači kao ovca noža, razumete? To je iracionalno, to ne postoji. Strah je energija, realna energija. To postoji samo ako vi to verujete. Pazite, ljudi veruju u to. Ali to ne postoji. Najjača magija na ovim prostorima, znači vudu, vlaška magija, ima ciganska i ova islamska. Mi se ne razumemo, gospodine astrolože. Vlaška magija je mit. Pa zašto ljudi idu tamo i čaraju i baraju? Zato što žele da veruju. A ako verujete... Čim oni veruju, to postoji. Ne, to ne postoji. Nemojte, molim. O, ljudi. Napeto, Bane. Zorana, da li imaš ti nešto da dođeš na ovu temu? Da li ti veruješ? Meni su baš jednom tamo rekli da će mi se pojaviti mlad momak iz večerja. Eto. I on se pojavi ujutru. Znači, možda u vremenu se pogreši. Možda bio iz drugog zone. A događaj ne. Iz druge zone. Dobro. Znate šta? Ja mogu sasvim dokumentovano da još jedan put kažem da mit i fenomen vlaška magija u stvarnosti zaista ne postoji. Ja sam rođena u Neresnici na obroncima Homoljskih planina, to je epicentar vlaške magije. Bilo je trenutaka u mom životu gde sam, da sam verovala, mogla da pozovem vlašku magiju u pomoć. Momenti su bili teški. Nisam pozvala nikog. Preživala sam život, živim ga i danas, onako kako moj komšija na Dorćolu živi. Svakodnevni život gledam... Bravo, bravo, svaka čast. Sunce, gledam u cveće i radujem se lepo. Ako neki mag, Bane, neki mag, uzme pare, recimo, uzme pare da ukloni crnu magiju, a sveštenik naplati krštenje, u čemu je razlika?
Ja ne znam, mislim da se to ne bi smelo dešavati u crkvi, mislim da je naplaćivanje u crkvi pogrešna stvar, mislim da čak to i ne rade pravi sveštenici, odnosno ne traže određene sume novca, nego koliko čovek može, on pomogne crkvu kad može. Ne bi smelo da postoji. Dobro. Ja koliko znam, patrijar pokojni je govorio da to nije dobro. Dobro. I naravno da ću ja pomoći svoje crkvi onoliko koliko mogu. To je darivanje. Nije, to je darivanje. To je darivanje. Darivati nekoga. Cenovnici nisu u redu. Dobro. Da. Isto pitanje, Zorana. Ne, ja bih samo dodala, ako mi dozvoljavaš, dragoj Zvorinki, sve ovo što je rekla jako je lepo, ali to što vi radite to kako radite, ne znači da ne rade drugi mnogo drugačije. Potom mi. Ne kažem vi. A da pređemo na ti. To što ti ne radiš, ne znači da ne rade drugi. Ne, kao što postoji varijanta da ti, nazovi crni magovi, mnogo bolje žive od belih. Što znači da postoji to zlo za kojim se ide. Jedna stvar je nepobitna, a to je da svaki pojedinac ima pravo da veruje ili ne veruje. Da bude sujeveran ili ne bude sujeveran. Ja spadam u manjine koje ne veruju. I znam sigurno da moć vlaške magije je fama. Da ona u stvarnosti ne postoji. Moja pokojna baka Stojna je bila rusaljka. Rusaljka vile rusaljke, vile bila, rusaljke, jeste. Da. To je vodena vila. Ima pesmi kod Evi Dol, dobro. Jeste u mitologiji poznata, koja ima sposobnost da razgovara sa onostranim svetom. I znam sigurno da je moja baka Stojna posle rituala ustajala, pila vodi i rekla: jau, čuti, dobro su me počastili. Znači, nemojte, ljudi, ja znam imamo, da ne Dušana, postoji. Imamo, morate dići... A prta, digni nešto. Evo ga, kroše, Dušane, 30 sekundi. Ne slažem se, apsolutno. Uz duboko poštovanje i Zvorinki, ona je jedna od retkih. Ja se bavim tim profesionalno, ovo je jedna zabavna emisija, ali ja opet bi nešto da kažem pametno ljudima. Da bi bilo šta delovalo na nas, mi moramo da verujemo u to. Oni koji idu da traže pomoć vlaške magije, oni zadovoljaju svoj egoistički cilj, žele da menjaju svoj život bez menjanja svog pogleda na svet ili verovanja. I automatski se otvaraju da se njima to isto radi. Prema tome, to je jedna uzročno-posledična veza. Druga stvar, kad je naplaćivanje u pitanju. Ljudi, mi smo jedna jako siromašna zemlja, ali siromašna zemlja u glavi. Novac je energija, struja koja pokreće svet. Gde god želimo korist, mi treba da damo, da pokažemo pred nekim gore da mi to cenimo i poštujemo. Mi ne cenimo sebe, a kamoli druge. Zato smo najbednija država Evrope. Dobro. Jer ne znamo da cenimo tuđi rad, tuđe znanje. I tačka. Zorana, da li još nešto dodaš ti još na ovo? Pa ne samo da mislim kada je u ovoj tranziciji u kojoj se nalazimo, da je mnogo lako ljudima manipulisati. Jeste. Dobro. I druga stvar za popove, moram da kažem. Šta za čega? Popove? Pazite, taj sveštenik... Ovo zanoćivanje sveštenika. Jeste, taj sveštenik, pazite, ima decu. On treba da živi. Što treba da živi od milostinje, od toga što mu neko baci? Ne. On treba da se ispoštuje. Ali nije platu. Nije to isto. Direkt. Molim vas. Bane. Direkt, apsolutno. Da razjasnimo odmah. Izvolite. Da razjasnimo odmah. Dakle, naravno da mora sveštenik da živi i ja ne zagovaram da ne treba platiti svešteniku. Ja smatram da je sramotno imati cenovnike bilo koje vrste. Moja komšinica nema... 30 sekundi. Nema baš 100 evra da mu plati za krštenje, platit će mu koliko ima. Sramota je da ima... Ja isto nisam čuo... Cenovnik. Još nisam čuo da neki sveštenik uzima 100 evra za krštenje. Čuo sam za 20 evra i to je normalno. O, da. Vojo. O, da. Vojo, moram da nastavim. Direkt, ne. Ja imam pitanje, pošto se pridružimo na kraju. Nastavit ćemo neki drugi put. Evo imaš moj. Za uspomenu samo. Dakle, za kraj. Da li smo zaista previše sujeverni? Dušane? Ne, moram da nastavim. Ne, da li smo, ne može, molim vas, da li smo previše sujeverni? Mi smo sujeverni, taman toliko koliko treba. Dobro. Ali, pazite, kod nas je logično da sveštenik vozi, da ide u pocepanim cipelama, da vozi loš auto, a da neko ko drži kazino, javnu kuću, kafić, da vozi Mercedesa. Širimo temu, sujeverije. Zorana, dakle... Mislim da smo preterano sujeverni i evo ovako apel ljudima, idite kod astrologa, numerologa, ako imate neke nejasnoće. Dobro. Ne, na neka čudna mesta. Dobro, Bane, da li smo previše sujeverni? Ne mislim, mislim slično kao onda smo sujeverni onoliko koliko
nam to dozvoljava današnje vreme, koliko smo navikli u svojoj tradiciji i na kraju koliko sami odlučimo. Ja bih samo podsjetio Srbe da ne veruju toliko koliko danas veruju samo u materijalne stvari. Bravo, bravo. Dobro. Izvolinka, da li smo previše sujeverni? Ja spadam u manjinu koja nije sujeverna i nikada neću verovati ni u šta što nije materijalno. Nažalost, to bi bilo to, ne možemo, 10 minuta je prošlo, hvala vam lepo. Mesec je zauzeo dominantnu poziciju na nebu. Baba Jaga je zaspala uz tursku seriju. Vampiri se spremaju na svoje radne zadatke. Počinje još jedna obična noć u Srbiji i vreme da završimo večerašnji meč. Pogledajmo još jednom. Najzanimljivije momente.